A košarkaška reprezentacija Srbije, igrači do 18 godina, borave u Vršcu gde obavljaju poslednju fazu priprema pred evropsko prvenstvo. Sa njima se druži Danijela Gorčić. Danijela, kako teku pripreme i kakva su očekivanja našeg tima? Tako je, reprezentacija, košarkaška reprezentacija, igrači do 18 godina, borave već 7 dana u našem gradu, pripremaju se punim intenzitetom, kako saznajemo, pred evropsko prvenstvo koje će biti održano krajem jula i početkom avgusta meseca u Izmiru. Sa nama je selektor mlade košarkaške reprezentacije Srbije, Vladimir Đokić. Vladimire, dobrodošli u Razglednice, emisiju RTV-a. Na samom početku recite nam kako teku pripreme i kako ste zadovoljni do sada sadašnjom igrom svojih igrača, s obzirom da ste imali nekoliko pripremnih utakmica. Dobar dan. Ovde smo u Vršcu na nekom završnom delu priprema. Zaista imamo odlične vrhunske uslove. Hotel Vila Breg je vrhunski, Millennium je sala vrhunska. Radimo jako dobro. Odigrali smo dve prijateljske utakmice sa Turskom. Prvo smo dobili, drugu izgubili. Mislim da smo spremni. Ostalo je još 4-5 dana. Tu sad neke detalje što u napadu, što u odbrani. Uglavnom, otprilike ekipu imamo, 14 igrača je tu, ali ja već imam tako spisak igrača, tako da očekujem da odemo maksimalno motivisani i spremni na to evropsko prvenstvo u Turskoj. 12 igrača će otići u Tursku, ali tako? Jeste, 12 ide, 14 je trenutno tu. Dobri su, trenirali su maksimalno motivisano, borbeno, žele svi da ovo idu. Biće malo neprijatno, ali ja sam taj koji ipak odluči da putuje 12 igrača. Biće malo bolno, ali, Bože moj, takav je sport. U grupi ste sa Slovenijom, Češkom i Grčkom. Prvu utakmicu igrate sa Slovenijom. Kako su očekivanja? Pa uvek su velika ili visoka. Prva utakmica u grupi je jako bitna, učinit ćemo sve da dobro izgledamo, da pobedimo, a onda će biti sve lakše. Već imamo snimak Slovenije, kvalitetna ekipa, ali spremit ćemo se i ulazimo motivisano i bit će dobro. Možemo očekivati neku od medalje? Pa uvek mi to želimo svi igrači, ja, vidjet ćemo šta je realnost. Sigurno je da ćemo učiniti sve, da ćemo sve, vidjet ćemo i ostali igraju, kvalitet imamo, tako da nadamo se najboljom, zaista. Hvala. Ono što je bitno je da su svi igrači zdravi, je tako, nema nikakvih problema što se tiče korone ili ostalih povreda. Tako je, konačno smo svi zdravi, imali smo problema onako sitnih, koleno, zglob, ali je sve sanirano, spremni smo i idemo na medalju, tako, nadam se. Hvala vam puno i puno sreće na prvenstvu. Hvala, treba će vam sreće, hvala. Eto, čuli smo očekivanja u srpskom timu kao u ostalom i svih nas. Dakle, nadamo se da će naši košarkaši osvojiti jednu od medalja na evropskom prvenstvu u Izmiru koje će biti održano od 30. jula do 7. augusta. Studio. Hvala, Danijela Korać je javila nam se iz Vršca.